Drama koja je nastala pošto je odbegli robijaš uzeo taoca i tražio avion kojim bi pobegao u neku daleku zemlju i dalje traje. Begunac je zapretio da će gospođu Jamboliju katapultirati na mesec ako vlasti ne izađu u susret njegovim zahtevima. Na lice mesta izašao je i ministar unutrašnjih poslova gospodin Dragan Jočić. Gospodine Jočiću, kako komentarišete novu nastalu situaciju? Policija i dalje pokušava da sazna da li begunac zaista posjeduje dovoljno veliki katapult kojim bi gospođu Jamboliju mogao da katapultira tako daleko. A da li ste saznali pravi identitet begunca? A to je jedan mlad čovek impresioniran idejom bežanja iz zatvora. Šta bre pričate gluposti? Jeste li čuli bre da je taj pregrizo zubima zatvorske rešetke i tako pobegao? To je jedan mlad čovek impresioniran pregrizanjem rešetki. Pa jeste li vi... Pa ljudi, skinite mi ovog sa vrata. Mlađo, marš! Beži odatle bre! U pomoć, molim vas! Mi smo dobili nezvaničnu informaciju da je begunac i ranije uznemiravao starice. To je jedan mlad čovek impresioniran idejom uznemiravanja starica. Gospodine Jočiću! A mene je jednom uznemiravalo zvono na vratima. Kako mislite? A možda mi neko zvonio na... U pomoć, ljudi! Kurvo, izuvaj se, sve ćete da platite. Mlađo, idiote! Ostavi čoveka na miru! Ljudi, sklonite mi ovog ludaka sa vrata, molim vas. Do nas je također stigla informacija da je begunac zapretio da će gospođi da veže nuklearnu bombu oko noge, izazove eksploziju na mesecu. To je očigledno jedan mlad čovek impresioniran nuklearnim eksplozijama. Lejte Marko Rajvon Kosovo. Šta vi pričate? Pa ne možete tek tako prevodite poslovice koje... Ne prevodim ih ja tek tako. Pazim ja i na metar i na tonalitet. A sve drugo je Dragan Jočić. Lejte Marko, Vi ste potpuno... ovo, kako se na engleskom kaže, šćaše. Ljudi, kad vas molim. Mlađo, stavi ga bre! Gospodine, molim vas, katapultirajte i njega na mesec. I zvono je tako zvonilo. Ding dong, ding dong. Pa čovječe, neko je hteo da mu otvorite vrata. Pa je zvonio na zvonce. Pa Bože, nikad mi to nije palo na pamet. Ljudi bre, And blue rains were falling over Mostar. A vi ste stvarno... If I would know who is kissing her now, Proste se bre! his toots wouldn't. pa ljudi, skinite mi ovog sa vrata ili ću da napravim od njega tepih. To je jedan mlad čovek impresioniran tepisima. Pa noste se bre! Ovaj će da nagna babu. To je jedan mlad čovek impresioniran nagnavanjem. A jedno mi je zazvonio budilnik.